Janko! Moje si to dirale! Pa da. E, 100 godina te nisam vidio! Ni ja tebe, jeli? Ja. Nisi se mnogo izmenio, a? Nego, čekaj, kako si, šta radiš, a? Pa dobro, eto, živi se. Baš sam krenuo da obiđem moje stare drugare. Šta drugo bi iz razreda, a? Ma jok, iz vrtića. Iz vrtića? Pa da. Ideš u vrtić? Ma stalno idem u vrtić. Ma imam tamo sjajne drugare. Kako, vratili te u vrtić, a? Čekaj, tebi je škola išla uvijek dobro. E, šta ćeš? Ovaj, nego, izvini, žurim, znaš li koliko je sati? Ajde, da. Sad je tačno između 10 i 10:05. Kako to tačno između? E, vidi, na jednom satu 10, na drugom 10:05, tačno vreme između. Ajde, Rale, šta će ti 2 sata, samo te zbunjuju. Kako 2? Vidi. Jo! Da? Šta je ovo? Vidi ovo. Pa... Ha? Morale, šta će ti toliki satovi? Tako, lepo je. Vidi. Tik, tak, tik, tak, tik, tak. Uživam. To mi je hobi. Neobično. Moram da priznam da tako nešto još nisam video. Nego... Izvini, Rale, žurim. I redovno navijaj te satove. Doviđenja, Branko. Zdravo, Rale. Luz, poslaću ti neke igračke s kojima se moj mali više ne igra. Zamislite šta mi se malo čas dogodilo na ulici. Posle ko zna koliko vremena sretnem svog starog školskog druga Raleta Kostića. Ća! Što je on bio simpatičar momak. U školi je bio pravi nestaško, zvali smo ga Rale Vrtile. Stao je izvodio neke šale i neke burgije. Ma mnogo simpatičan i uopšte. Ali sad, mnogo se promenio. Jedva sam ga prepoznao i postao je malo nekako, kako kažem, nekako čudan. Zamislite, na obe ruke satovi, odavde do ovde, i to na obe ruke. Aha. A pazi sad. Jo! Nema! Kaže, to mu je hobi. Pa sad ne znam komu je taj hobi, ali što je mnogo, mnogo je. I taj hobi mora da je malo šlbl, kad mu je poklonio tolike satove. A ko zna, možda je i neki stranac, Amerikanac. Hobi nije stranac. Je? Yeah. Yes, pa ko je onda hobi? Hobi je nosorog. A, to još moramo da proverimo. Jer, pazite, ako hobi nije stranac, sigurno je strana reč. I moramo da utvrdimo tačno šta znači da su, jel da se ne bi zbunjivali. Molim vas, gde su vaše enciklopedije i rečnici? Znate one debele knjige u kojima sve piše? Šta? Ne znate? Ne. Nemate? Ma, nije moguće da nemate. Pa dobro, šta ćemo sad? Ha? Ja, sva sreća da ja uvek sa sobom nosim jednu malu džepnu biblioteku, tako da ćemo nekako da se snađemo. Čekaj da vidim. Opala, evo ga. Tu. Ja, opala. Tu. Da vidimo šta tu ima. Evo ga. Evo ga. E, nemam više. Tako. Hobi. Ćao. E, šta mislite da potražim tu reč u
kinesko-srpsko-hrvatskom rečniku. Hoćemo. Pa, ne znam baš, jer kada bi bilo na kineskom, onda bi se izgovaralo hobi. Nije to na kineskom. E, a da potražim ja to u francuskom rečniku. Ajde. Pa ne bi baš moglo ni francuski, onda bi se izgovaralo lobby. Pa dobro, u kom rečniku da ga potražim? Sad sam u nedoumici, u neprilici. Kako ti izgovaraš tu reč? Ja, hobi. Ja, da. Hobi. To je englesko-španski naglasak. Znate šta, prvo ću da potražim u engleskom rečniku, pa ako ne kažem, ne nađem tu, onda ću da potražim u španskom rečniku. Jel važi? Pa. Dobro. S, D, H. Hitch, hod, horse, hog. Eureka! E, to znači pronašao sam. Evo ga. Hobby. Evo vidi. Omiljena zabava. Znači hobby, to je engleska reč koju smo mi od njih pozajmili. I znači omiljena zabava. Sad možemo da im vratimo tu reč. Poslaću im ja popodne, pismeno. Znate šta? Mislim da je to u stvari sjajno, taj hobi. Imaš lepo svoju omiljenu zabavu, pa kad se umoriš u kancelariji ili u fabrici, pa i ovde u vrtiću, kad se naradimo, dođeš lepo kući, pa uzmeš svoj hobi, pa ti duša ti lepo dalje. Pa, je li tako? Pa, naravno. Nego, šta mislite, šta sve može da bude hobi? Omiljena zabava. Hobi da se skuplja sličice fudbalera. Hobi je kad se skuplja za vrlete. Pa da, ili šta još može da se skupi? Listo! Tako je, jeste. Knjigi su tako male. Dakle, potpuno se slažem sa vama. Hobi, to je kad nešto skupljaš. Mogu da se skupljaju razne stvari, recimo marke, dugmeta, insekti. Može i ovo skupljati. Može da se skuplja novac, samo stari. Jer ako skupljaš ovaj novi novac, to je već nešto drugo. Onda može... Jo, zamislite, ja znam jednog čovjeka koji skuplja vrata. Samo ne znam gde mu sve ta silna vrata stanu. Ali hobi može bude i nešto drugo. Šta mislite vi o tome? To je prirodno. Može ja ću da vam kažem. Hobi može biti i kada nešto praviš. Razumiješ? Popravljaš nešto. Recimo, ja imam jednog komšiju koji uživa da pravi kolače. Ili imam jednog drugara koji stalno nešto petlja oko kola. Te dodaje neke sijalice, te ulje. Nešto tamo izvodi. Uživa u tome, to mu je hobi. Pa je tako. A nećete mi verovati, moj brat od tetke. Svako jutro ustane u 6 ujutru, zamislite, obuče trenericu i ceo sat trči po košutnjama. To mu je hobi, vidite. Može je hobi da bude i koristan po zdravlje. A vi imate li vi neki svoj hobi? Mislim da pravite nešto, ali pašte, ne da pravite vašar. Jer vašar kad se pravi, to se ne važi. Ili skuplja neko dugmeta, recimo? Ja! Ili skuplja neko marke? Ja! Sve je to lepo i korisno, ali bi bilo dobro da nam ti, Srđane, ispričaš kako ti to skupljaš, marke. Kad poštar donese pismo, onda tata ga pročita i onda meni da marke, zato što on zna da ja skupljam i onda ja uzmem iz koverat i onda istečem i stavim u vodu i šta staviš u vodu? Stavim marke u vodu. Aha. I onda zalepim. Gde? Na album. Aha. E, hoću da nam pokažeš kako to radiš, to je vrlo zanimljivo, evo ti jedan koverat. Jel možeš bez makaze, jel možeš da iscepiš? Evo ti onda makaze. Donesi mu ti vode, molim. Evo ti iseci, da vidimo kako ti to radiš. Jel paziš da ne povrediš marku, jel da? Dobro. Ha, tako se to znači radi. Šta sad? I mora malo da se pričeka, da se odlepi. Odlepio se.
Jel ti osušiš te markine? Osuši. Jel da ti pomognem, ha? Evo, daj ih ovde, stavi ih tu. U jednu odlepio, onako stavim. Da ti zavetim. E, tako, dobro. Ili ima još koja? Ima. Dobro. Ovako. Hajde, pritisni malo, pomozi mi. Pritisni ovo da se osuši. Tako. E, sad, Marka može u album. A sada, drugari, jedan aplauz za našeg filatelista Srđana. Izvini, jesi ti filatelista? Jesu. Pa, naravno, filatelista, to je onaj koji skuplja marke. A sad imam jedan predlog za vas. Mogli bismo pri našem vrtiću da osnujemo jedan klub hobista. To je raznih skupljača. To može biti i zanimljivo i korisno. Pa vam ja predlažem, sljedeći put kada dođete, svako neka smisli jedan hobi. Znam, neki od vas već skupljaju neke stvari, neki već imaju hobi. Ali ko nema, neka smisli, pa ćemo da otvorimo klub skupljača, klub hobista. Jel' važno? Znači, ja ne skupljam ništa. Znači, dogovoreno. Ti smisli nešto. Pretraži, pretražite po kući, možda ima nekih zanimljivih stvari koje vredi skupljati. Ja imam neku duplikatu. Od one ja imam već. Ja imam već. Veliki stor. Znači, dogovorili smo se. Ajde, drugari, napred u istraživanje. Jo, pazi na taj sandur. Ajde, ajde. Jo, vidio. Pa ovo je prava uživancija. Pogledaj, jo, što bi voleo da stanujem na jednom ovakvom tavanu. Pa sad, neverovatno čega sve tu ima. Pa ovde ima stvari za jedno 10 hobija. Pa tako? Ima. Pa, baš mi je drago. Jo, vidi ovaj lonac. Baš mi se sviđa. Dobar je. Kako mi stoji? Da skupljamo lonce, a? Ne. A, bolje skupljamo kape, naravno. Jel sad mi se snađemo na neki veliki lonac, pa gde bi držali sve te stvari? Dobro, idemo dalje. Šta je ono tamo? Gramofon. Jo, neki smešan gramofon, a? Pazi, jaha, a ne, nema ništa tu unutra. Da vidimo da li radi. Samo trenutak, e, dođite ovamo. Izgleda da se ovde navija. Tako, čekaj da vidim, možda ima neka ploča. Evo je. Sad ćemo da vidimo da li radi. Baš se radujem. Evo ovako, 1, 2, 3, pola 4. Baš je lepo. Šta li je ovo ovde? Ja, vidi! Stari novčići. E, to ćemo da skupljamo. Ko zna koliko su stari. Evo ti, drži to. Da vidimo šta dalje ima. Ja, stare knjige. Ao, to mi se baš dopada. Da vidimo ovu. 1875. Pa vidi, ova knjiga je stara 100 godina. I to ćemo da skupljamo. Drži, molim te. Odlično za hobi. Ja, drugari, evo, opet imam hobi u ruci. Pazi ovo. Stare dopisnice.
Ja, vidi ovo. Draga moja Anđa. Jao, pa to je moj deda pisao moje babi. Baš mi je drago što sam pronašao, samo nije lepo čitati sta tuđa pisma. Ali marke ćemo da skinemo. Evo ti, drži ovo. A šta je s ovim starim satom? Vidite? Pa da, baš bi bilo lepo skupljati satove. Samo čekaj. A, nešto ne radi. A, stvarno je šteta što ne radi. Sam, znate šta? Imam ja jednog prijatelja koji je pravi majstor za satove, pa ćemo mi njemu lepo da odnesemo ovaj sat. Pa da ga popravi, pa da skupljamo satove. Istina, nije baš lako popraviti sat. Tu ima 100 nekih raznih zupčastih točkića, pa to sve treba dovesti u red. Ali verujem da će moj drugar to uspeti da uradi. Čika Bogdane, jel ima nade za ovaj naš sat? Jao, pa gde ga nađeš te ovakvog prljavog i punog prašine? E pa, našli smo ga na tavanu, sad tamo je sve prašnjavo. Pa da, prašnjav je, strašno je prašnjav. Izgleda ipak, čekajte, polako. Evo ga, tu je Klar. Moći će. Baš fino. Čekaj, Bogdane, gde ste naučili da popravljate satove? Satove sam počeo da popravljam još iz detinjstva, odnosno razbio sam očev sat i obećao sam mu kad porastem da ću se baviti sa popravljanjem časovnika, a ujedno i skupljanjem časovnika. Pored ostalog, skupljao sam stare marke, stari novac, ali mi je hobi sada samo da skupljam časovnike. Ovdje ima toliko satova, prosto ne mogu da ih izbrojim. Koliko ih imate? Pa imam ih dosta. Ovih drvenih, takozvani šotn satovi, imam ih oko možda 150 komada. Nije moguće. Jeste, skupljao sam ih jedan po jedan komad, tako pa se nakupilo to. A ovih ovako imam jedno 20 otprilike, ovih stoni, Biedermeier, Rokoko i tako tih raznih stilova. A imam dosta i ovi džepni, i sam ne znam koliko ih ima. Imam ih, valjda, preko 200 komada. Dobro, a kažite mi, mislim, kad vam je to već hobi, interesuje me, šta vama znače ti satovi? E, to je za mene život. Ja, ako njih ne čujem, njihove muzike i njihov rad, ja sam prosto kao utučen. I zato uživam u skupljanju starih časovnika. Čekaj, Bogdane, bilo bi lepo da prvi sat iz naše zbirke radi, iz naše kolekcije. Da li će proraditi, molim? Proradit će sigurno. Imaćete dobar satić. Evo ga, odličan je, sad ćemo ga i probati, da je bilo malo, odlično, samo da ga još, da mu montiramo ovu šetalicu i bit će sve u redu. Evo ga, sad će da proradi. Samo da čujemo. Opa! Evo ga, dobar je, možemo ga okačiti na zid i da ga probamo. Fino. Evo ga, sad će on da proradi. Ajde, da vidimo kako zvoni. Odlično! Ajde, nemoj sad da ne... Fino, evo ga. E tako. Jeste videli? Vas vam hvala. I sad, deco, pošto ste tako dobri bili, i savjetujem da skupljate sve, a najviše časovnike. Sad ću vam ja pokazati jedan iz moje zbirke. To je moj najdraži sat koji ume i da svira. Sad ćete videti. Ajde! Drugi
drugari moji. Dakle, dogovorili smo se da ćemo danas da primamo članove u naš klub sakupljača. Verujem da je svako od vas pronašao nešto zanimljivo za sakupljanje i sad ćemo to da pogledamo. Da vidim, Tanja, šta si donela. Kako vidiš, što je skupljeno razne stvari. Ja, što su lepi. E, ja kao predsednik proglašavam Tanju članom kluba. Čestitam. Evo, baš su lepi. Evo, lepi. Ja, patuljci, pa Bambi, Bambi na livadi. Ja, Mini. Da vidimo. Pinokio. Gle, cvrčak Pinokije. Pa Miki i Šilja. Šta si ti skupljao? Da vidim. Šta je to? A, to su privesci. Vrlo su lepi. Proglašavam te članom kluba. Dobro, šta ti imaš? Ja, šta je to? Sličice od sivice. Od sivice. Dobro došao u klub skupljača. Tako, šta, ja, vidi njega, skuplja olovke. Baš je zanimljivo. Dobro došao u klub. Ja. Šta je to? Ja sam. Au, što su teški, pa zveskaju. Vrlo dobro, i ti si postao član kluba. Ode. A ti, šta imaš ti? A, ti si filatelista, to znamo. Dragi filatelisto, postao si član kluba. Tako. Šta je to? To su prospekti iz raznih zemalja, jel da? Slike, turističke. Vrlo dobro, čestitam ti. I si ti postao član kluba? I tamo, tako. Ode. Šta si ti skupljala? Da vidim. Ja, slastice, čestitam. I ti si član kluba. Evo, tu ćemo slastice da stavimo. Serija zamkova je baš lepa. Šta je to? Neke mašine. Au. Vidiš ti kako je ovo dobro. To ti je ujedno i hobi. A i možeš da se setiš gde si sve putovao. Vidi, ovo je neka strana zemlja. Ja, baš je lepo. Pa vidi ovaj kanjon. Ja, vidi, tu ima i mapa neka. A. Baš je lepo skupljati olovke. To je čak i korisno. Kad ti ponestane olovka, možeš da uzmeš jednu iz kolekcije pa da pišeš nešto. Ja, vidi, privesci što su dobri. Baš mi se dopada. Vidi, ovaj može i da meri. Ali, ovo mi se mnogo dopada. Ove kuce. Tu, u stvari, lepo možeš da izučiš kakvih sve rasa ima. Evo, piše buldog, eto, nemački ovčar, baš mi se sviđa. Šta je ovo? Kavkazac. Nikad nisam čuo. 1901. godina. Ovo su baš neke stare pare. Biljo, jel ti voliš da skupljaš jastuke? Znači, tvoj hobi je spavanje. Da. E, pa znaš šta, misli ti još neki drugi hobi? Ovo nije baš
slavno, ali svejedno čestitam ti i primam te u klub skupljača. Kako vam izgledaju ovi predmeti, eksponati? Dobro. Drugari moji, ne bih hteo sad na kraju da vam držim nekakvu govoranciju. Hoću samo da vam kažem da danas počinjemo jedan koristan posao koji će nam doneti mnogo prijatnih i zabavnih trenutaka, a isto tako sačuvat ćemo mnoge predmete od zaborava da se ne izgube. Pa, dragi moji sakupljači, budite mi vredni, dobri i zdravi, moji drugari hobisti. Eto, ovim proglašavam naš klub otvorenim. A sada pogledajte ove zbirke i razmenjajmo iskustva.